Start! Dvadeset sekundi ostalo do kraja. 4. Pojačaj tempo. Fino, imaš 5 sekundi, zadrži malo. Sačekaj. Može. Drugi minut. Idemo sad sedmica. 7 komada sad idemo ovom minutu. Moraš. Ne gledaj gore, gir je prava glava. Tako je. Fino, lagano. Imaš 7 komada, pa je da odmoriš. Trideset sekundi ostalo. Ovo je petica, jel? Lako. Više kolenim nogama, više. Ključi noge. Ne gledaj girje. Dobro, ti si 7 napravio, mislim. Da, imaš još 3-4 sekunde, kreće treći minut. Ovo je 8 sada, ovo minut. Daš sve od sebe. Ravnomerno spuštaj giri. Ne džrkovo i long cycle. Dvadeset pet sekundi do kraja. Ajmo, telo. Ajmo, sad je 7, ja mislim. Ajmo još jedan, imaš još 7 sekundi lagano, dišica tu, izduj. Sad. Dobro je, ajmo, sad gazi, 9 komada, idemo. Zadrži malo, 3-4 sekunde. Ajmo sad. Noge rade, ne gledaj giri, 1. Nema urlanja, ajmo. 2. Noge rade. 3. Sad, zadnji minut, završnica. Ajmo, lošmin. 4. Ajmo, petica jedna, ajmo. Jače to nogama, tako je, bre. Ajmo još 4. 6. 7. 15 sekundi do kraja, imamo još 2. Lagano imamo 2. 8. 9. Stop.